ovo što su oni napali ovo Borovo Selo. Oni su tražili da se oni predaju ovo. Je išlo vojska na ulasku u Borovo Selo. U Borovu Selu je bila ovo fabrika ovo za jorgane. Fabrika za za ovakvu ćebad, jorgane, onda cipele, one postave za cipele. Pa su tu bili odvođeni Srbi. Tu su bili odvođeni Srbi i ubijani je ovo. I posle su ovog Srbi, kad su prvo su išli na Vukovar ovo. Kad su Srbi oslobodili ovaj Vukovar, oni su išli za Borovo Selo da oslobode ove zarobljene Srbe. I oni su tražili da se oni predaju. Oni se nisu predavali i posle su oni izvlačili ovo mrtve ove, što su Srbi ubijani tamo u ovome, po spisku, što su ubijani u fabrici u Borovu.